da bi da kažem da je Socijalistička partija Srbije u Pirotu krenula aktivno s izbornom kampanjom, a u stvari mi kampanju nismo ni prekidali od zadnjih izbora, što smo imali pre godinu i po dana. Naši aktivisti su krenuli po mesnim odborima Gornjeg, Srednjeg i Visoka, to smo završili. Išli smo u Obrenovac, Gradačnica, onda Crvenčevo i taj deo gore gde smatramo da mora da se pojavi. Naš cilj je da na ovim izborima postignemo bolje rezultate nego što smo imali na prethodnim izborima. Znači tu je negde 20 pa i više posto upira. Što su realni pokazatelji koje mi imamo ovde sa terena. Sinoć smo imali jedan impozantan skup ovde u prostorima Socijalističke partije Srbije, gde smo imali cenu su forma žena, prisustvovalo je preko 100 naših članica i to je jedna fenomenalna stvar koja je za Socijalističku partiju Srbije prispetrilo mlade žene, devojke, koja je na budućnost Socijalističke partije Srbije. Mi ćemo dalje nastaviti sa našim radom. Održali smo mesne odbore ovde, sastanak sa njima u prostorima partije i naša aktivnost bazira će prema tome da u narednim dana pojačamo našu izbornu kampanju. Očekujemo posete naših visokih funkcionera Socijalističke partije Srbije, PUPS-a i Jedinstvene Srbije ovde kod nas u Pirotu. Centralna manifestacija Socijalističke partije Srbije bit će 2. marta u Beogradskoj areni, a mi ćemo verovatno imati jedan skup ovde kod nas tu oko 12. marta. A završena manifestacija je 13. marta u Nišu. Ja sam imao toliko predstav partije zbog prošlog odbora. Hvala lepo. Evo da vas isto pozdravim u ime opštinskog odbora. Mogu da kažem da ulazimo u jednu fazu kampanje gde moramo da istaknemo razlike, po čemu se mi razlikujemo od drugih partija. Znači, Socijalistička partija Srbije je jedina partija levice na ovim prostorima, znači u našoj republici, jedina partija levice koja se iskreno i dosledno zalaže za sprovođenje pre svega socijalnog programa i mi se tu i razlikujemo od svih ostalih partija. Znači, imamo mi sada ponude i drugih partija, utrkuju se da će pomoći i znači, u delu besplatnog zdravstva, osnovnog zdravstva, u delu prosvete, u delu penzija i tako dalje, a u stvari to je naš statut predvideo i mi od tih principa nismo stupili. I drugo, što upravo takav pristup Socijalističke partije Srbije je da imamo znači, blisku saradnju sa sindikatima i borbu za prava radnika i seljaka. Znači, ono što se tiče prava radnika, prava seljaka i svih poštenih intelektualaca, da imaju obezbedjena maksimalna prava, bilo gde da rade, i to je nešto što nas razlikuje, kažemo, od svih ostalih. Takođe, mogu da kažem da u delu našeg tog proizvoda, da kažemo, predizborne kampanje, mi ne obećavamo zapošljavanje na 1000 radnih novih mesta i u tome se razlikujemo od drugih. Jednostavno, svesni smo situacije u kojoj se nalazimo, sada je strani kapital na potezu i normalno profit koji figurira kod tog inostranog ulaganja, tako da možemo, znači, da učinimo napore, ali ne možemo da obećavamo kao što to drugi rade. I u tome se mi i razlikujemo. Ja bih za sada toliko, a o tim operativnim aktivnostima čuli ste od Vidojka Panjotovića, a sada dajem reč... Ček, samo da... Dobro, što se mene tiče, dajem reč doktoru Zdravkoviću, s obzirom da je on iz oblasti zdravstva. Vi znate da, možda i neki ne znaju, da je zadnjih, ne znam, 13, 14, 15 godina, za razliku od množenja administracije i vanprivrednog kadra u gotovo svim sektorima u državi, zdravstvo stagniralo u tom stručnom kadrovskom delu u nekim elementima i nazadovalo.
To je bilo u celoj Republici, pa je nažalost i u Pirotu, i mi već imamo problema sa nekim specijalističkim službama gde ima manjka kadra. Znači, vodila se vrlo restriktivna politika koja je po našim mišljenjima, normalnim mišljenjima svih lekara, pogubna i sa njom treba se prekinuti. Ministarstvo zdravlja, pre svega profesorka Slavica Đukić-Dejanović, ministarka zdravlja, ima skroz drugačiji odnos prema tome i zato se krenulo u jedno slobodnije davanje specijalizacija i mi imamo njeno obećanje i kad prilikom boravka ovde u Pirotu, a i sada kada smo bili na sastanku predsednik upravnog odbora Vidojko Panotović i ja kod nje, da će nam odobriti sve tražene specijalizacije, a takođe i prijem 14 sestara medicinskih koje već rade i 4 nove za takozvanu palijativnu negu i nekoliko lekara. To će biti sve realizovano već narednih mesec-dva. Druga stvar, znači to je što se tiče kadra. Rekao sam da ide više specijalizacije ove godine i ide do 10 sestara i nekoliko lekara. Druga stvar sa kojom se ja lično a i Savez za zdravstvo SPS-a, a pouzdano znam da je to i mišljenje svih lekara bolnice, to je negativan odnos prema solidarnom porezu koji se izdvaja lekarima, koji se odbija lekarima specijalistima, pre svega onima koji dežuraju. Znači, ti koji dežuraju u stvari imaju ta veća davanja, tako da neko ko dežura 5 puta, on sada mu se isplate 3 dežurstva, a 2 mu se uzmu. Znači, nije zbog toga što lekari ne žele da podrže neke akcije države, društva, solidarno i tako dalje, nego pre svega što mislimo da postoje drugi načini i metode štednje u ovoj državi, pre svega u segmentima gde se preterivalo zadnjih 10-15 godina, to su da ne nabraja mnoge agencije i mnoge druge stvari u administraciji, savjetnici i tako dalje i tako dalje. Znači, lekari, a mišljenja smo i profesori da tu spadaju, treba da budu iz toga izuzeti, i mislimo da je to ipak pogreška ministarstva financija da se lekarima uvede solidarni porez.